Na šta sam probao da igram? Fortnite. Jao, ja mislim da sam gledao. Ma ne to, nego sam probao lično ja da igram Fortnite. I pazi ovo. Ali ispričaj ovo, molim te. Ispričaj to. Ali lično ja. Pazi ovo. I uđemo mi da igramo one trke kao u Fortniteu, kao u GTA 5. Ništa teraš onaj autić, razumiješ što ide. Počela neka igra, ko je bio tada, ja mislim crni. I kao uđemo nešto da skačemo. Aha. I to mi ide nekako, razumiješ, ono. I kaže crni, ajde da uđemo vamo da igramo kao ja i ti u timu, idemo da ih ubijemo. Ja u onoj igrici, brate, kao najveći debil. Znači ja ne znam, meni ruke prosto nije spoj, kao da ne znaš, ne znam, kao da ti kaže neko, evo ti harmonika, sviraj. Da. Ne može, brate. Znači, ne mogu da gradim i da Brate, svi prsti mora da rade, jebo. Ma ne, ali nemoguće, ono, kažu ovi, vremenom se nauči, ono, ja sam probao. Ma šanse nema, brate. Ja gledam ninju onog, brate, ja ovako sednem. I kažu, zaradio pare. No i nek zaradi. Ja, brate, Džaba, brate. Ja gledam ono sklop, ja ovako otvore, ono, pukne, vrati. Ja rekao, brate, nekamo ga sve, brate. Da, tad je Ninja razvaljuo. Ninja od supporta kreator koda 5 miliona evra mesečno. Ali dobro, ali stvarno je... Ali znaš šta je fora? To ljudi ne razumiju, kažu ljudi neko zaradi, neke... Brate, on je najpoznatiji bio na planeti u tom momentu, to ti kao Ronaldo. Jest. Ista fora kao u fudbalu. Ti da znaš najbolje da igraš sad Fortnite na svetu, ti ćeš zarađuješ, što je... Da. Ljudi traže to, znaš, ili si dobar entertainer, ono, Dr. Disrespect i to, ili igraš opasno. Znači, nema treće.